I sada sledi, što kažu, magija. Magija za mene je frustrirajući deo. Ok, mi smo sada ovde spojili naše rukaviće. Ok. I sada treba da dovršimo jaknicu. Šta radimo? Izvlačimo rukave. I jedan. I drugi. Rukavi treba da budu ispod jaknice. Okrećemo jaknicu tako da sada bude lice na lice. Postava, znači, mora da bude okrenuta tako da bismo mogli da ušijemo. Ovo je lice postave, vidite ovde je šav, evo lice materijala. I krećemo da stavljamo čijade. Znači, ponavljam još jednom. Nama su sada rukavići došli ispod jaknice, praktično. Ispod materijala su povezani. I mi idemo. Sašićemo jaknicu negde do ovde. Moramo da nam ostane otvor da bismo mogli da izravnamo i da prevrnemo jaknicu na pravu stranu. Pošto kažem sada šijemo sa naličja, do ovde ću staviti te čijadice. Isto tako idem i sa druge strane. Ok. Ovaj deo ovde ostavljamo prazno, jer ćemo tu izvući i preokrenuti jaknicu kroz to. Znači, sada idemo, šijemo sve lepo odavde, do ovde, preko sve do ovde, takođe na drugoj strani, sve do ove sredine ovde. To je ono sledeće što ušivam. E sada, kada smo mi to ušili, sada idemo i odsecamo krajeve, jer ćemo sada da prevrnemo jaknicu i svaki deo materijala koji se čini kao višak, koji može da se odseče, da stanjimo te ivice, jer ćemo sada da prevrnemo jaknicu. E, kada smo to sve završili, tražimo onaj otvor. Vidite koliki je otvor na koji ću pokušati da prevrnem ovu moju jaknicu.
Sada ovo sve treba jako lepo ispeglati. Ovde nećemo da radimo podšivanje, odnosno skriveni bod. Ovo je još uvek program za početnike, tako da ćemo, da bismo ovako lepo ušuškali našu postavu ovde, samo dobro ispeglati. To je to. I svuda okolo, naravno. A naročito ovaj deo zadnji koji ćemo nakon toga ušiti. Sada znači sledeći korak peglanje. Ovako izgleda naša jaknica kada smo je opeglali. Ispravili smo znači uglove. Išli smo ovde okolo, rukave smo opeglali i opeglali smo ovaj donji deo koji nije zatvoren. Vidite, ovde sam stavila čiode, jer ćemo to sada sašiti. Svuda ovde gde je otvoreno stavila sam čiode. To ćemo sada sašiti, ovo mi je malo izašlo, samo malo. To ćemo sada sašiti koristeći gornji bod ili ti top stitch. Top stitch ili gornji bod, šta to znači? Ja ću sada da idem po ovoj liniji 0,5 santimetara i odnosno 5 mm od ivice. Ću da idem svuda okolo jaknice, pa ću doći i do ovog dela koji ću onda na taj način da ušijem i idem sve okolo do vratnog izreza.
Evo, znači, ovo je naša jaknica. Zapitana je. Vidite, ušili smo i ovaj donji deo. I to je to. Jaknica je, može samo do duše još malo da se ispegla. I jaknica je spremna za nošenje.